Gledao sam onaj klip i bio urnebe sam, brate, vrh. Drago mi je ti se sviđa pesma. Forza Horizon 5, brate, da. Malo se trkamo, volim i trkanje do jaja, jebi ga. I trkam se bolje nego od šipova zmaja, jebi ga. Do jaja, brate. Do jaja, smijao sam se sve, ekstra sigurno, evo. Do jajca. Idemo legende, Toyota GR Supra iz 2020. Rado bi ju posjedao. Jebi ga, ovdje u igricu mogu je imam, mogu je na kurac stavim, a u stvarnosti mnogo skupo jebi ga, tako da ono, do kurca, ali možda se ovdje istrkamo s nju. 335 konja legende, 3000 kubika turbo sine, samo da je turbo jebi ga, bez turbo ništa. Idemo da im ga iznabivamo na ne jebi ga u ovoj trci jebi ga, da ih odeljimo svi. Evo ga i Rexy Hefest ovdje, ali to je bot, nije. Toyota Kida, brate, obožavam japanske sportske kola. E, sad će imamo da li evo da imamo budem prvi ili ne. Ili će Supra da ga drvi, jebi ga. Preda mladini sve sam se obruko, da Bog da mi gać ne lastiš poko. Kako sam promašio ovaj kurac. Jao lepac tebem, čekaj ovaj checkpoint. Pa skliknuo sam na njega, načukam u ga nani zvalova jebi. Jebote, checkpoint usta ove zelene trakice, turi mi na kurac. Udari supruću i očekutam u zide, lepac mu jebem. Sreću i ostružujem boju, posle mora idem kod auto lakirira jebi ga. Da zafarbavaju legende, a farbanje nije jeftino. A od donacije ni lipov kurac nema. Jepe i odupe. Idemo se ne jevi. Evo brate moj, malo se strkamo u forcu. Kako si mi ti legenda, šta imao? Pozdrav još jednom i dobrodošli svi legende na stream. Toyota Supra postaću rokem na ovaj moj glavni kanal na engleskom ako me ne primrzi. Da vozimo sa Nissanom Z370 jevi ga. Supra je brža, ali mnogo volim taj Nissan Z370. Lale, koliko sam i ja legenda, vi svi odrao ovu trku, znači mnogo sam i bolju razvalio, jebi ga. Ne može se mere s mene, jebi ga. To je ja. Baš i do jaja Forza, ono, mnogo mi se sviđa igra legende. Ultra vrh. A sad ga nisam u zid pričukao, tako je vre, lepac mu jebem. Idemo se ne jebi. Kitna cveća, nekad manje, nekad veća. U zavisnosti od situacije, legende moje dragi jebi. Kad se ništa ne dešava, kita je manja, a kad se dešava, ona je veća jebi. I to sve tako mora bude jebi ga. Inače smo u... što bi rekao pokojni Željko Malnar, totalno me kurcu jebi ga. Idemo se ne jebi ga, drugi krug još malo po treći i prdež će mi od radosti biti veći jebi ga. Opet udari neki kurcaku, brate moji, naravno treba igraš ono što voliš uvek. Ovako drugo na poslu, kako je, šta se radi? Je li ima neki pičići mladi, jebi ga? Ja odmah sve kroz Rimu legende. Mora stvarno se organizujem s mojim partaćim, jebi ga, da napravimo jednu live svirku. Da bude na trovo i ja za klavijaturu i da pevam, on da sviri na violinu. I da se iznapevamo sve kao pravi domaćini, jebi ga. Možda će prvi stream bude ono bez naručivanja pesama, dugo nisam sam svirao klavijaturu legende pa sam i pozaboravljao neke pesme. Više toga znam da pevam nego što mi je ostalo u sećanje da svirim, ali mora ga napravimo jevi. Evo bude ludo i nezaboravno da se svi iznapevamo zajedno jevi.
Ajmo, super cijevi ga. Dobre sene, bre, keta cveće, jevi ga. Bacite ovde like na ovaj stream i subscribe na moj Balkan YouTube, epsko-lirska poljoprivredna erotika. I zapratite me, imam novi Instagram, LP Games. Znači, like su legende obavezno i vidimo se vrlo brzo u sljedećem streamu. Živi vi, meni bili zdravi. Veliki pozdrav svima legendi, hvala za podršku.